I pozdrav svima ljudi, sa vama su paprike, vrat, znači pijac prodavanja ispred moje kuće, ne razumijem. Znači, vi dobro došli u moj novi klip. Dođi, Viktore. Dođi vam. Znači, ljudi, dobro došli u moj novi klip. Danas, koji klip radim? Dođi vamo. Dođi. Dođi. Ne razumijem, vrat, gledaj šta radi. Dođi, ba. Dođi, ba ona. Dođi vamo. Ne znam, brate, on, valjda sam ovo drugari. Ali dobro šišam, brate, dobro sam ga šišao, glavo, brate. Znači, jebi ga, to sam skratio, ovdje nisam. Znači, nisam ga šišao, nemojte pisati komentar, Janko, brate, življavaš se ovo, ono. Znači, vi dobro došli u moj novi klip. Danas snimamo klip sa Viktorom. Znači, Viktor, brate, majstor. Ne razumijem. Udari kameru, Viktore. Gle sad, znači postao ubica, glavo. Ajde Viktor, udari kameru. Glavo, brate. Šta ti se dešava, bre? Ljud, ljud, čoveč, čoveč. Čoveč, kaži čoveč. Čuvić nešto. Evo te, samo neki hejteri prolaze pored ulici. Evo, psuje sa prozora, znači ne kultura. Glavo. Glavo, brate, pazi šta radi on. Glavo. Sad će pas, znači, bož. Bravo. Ne razumijem, Viktor, šta reći. Glo. Aj, padni, Viktore, padni dole. Padni. Gle sad, padni. Bum. Najjači si. Sad ozbiljno, brate. Najjači si. Jedi ruke, Viktore. Najjači je, brate. Znači, ko hoće da se dresira kod mene, znači, sat vremena je oko 30 evra. To jest... Znači, kad mu kam dođe kod mene, znači, neće doći, znači, bože. Znači, evo vidite, ne znam, brate. Šta radiš? Kakvi? Gledaj. E, moj Viktore. Pa ne, gozvali ti. Dođi vam. Nemo to biti da si igraš, više. Ne više. Dođi kod mene. Dođi. Stoje. Stoje klopit. I buđi rapa, ta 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 ta. Stoje, gledaj. Ma stoje, brate. Stoje. Stani. Viktore, gledaj me. Viktore, šta radiš? Jede kesu, brate. Brate, to nije za jes. To nije za jes, bona. Bona. Bomba. Kaži... Sprdan se, brate. Ja ne znam šta mu je. Ne, Viktor, to se ne jede. Dođi, nemoj, brate, da jedeš, brate, ne znam šta ti je. Jedi bananu. Nemoj, Viktor, da jedeš to, brate, ne znam šta ti je. Jedi bananu. Brate, Viktor, ti sve jedeš, stani. Brate, Viktor, stani. Nemoš tebi godit. Znači, ljudi, ako želite još ovakvih klipova sa Viktorom, obavezno ostavite like na ovom klipu, subscribeujte se na kanal ako niste, upalite notifikacije, to jest ono zvonce. Sada ću se ja praviti da se gušim pred Viktorom, znači, onako gušit ću se, da vidimo, brati, gledaj šta radi. Ovo znači, izbacuje stvari iz ormara. Uđi. Uđi, uđi, uđi tamo. Idi tamo. Igramo se žmurke. Ako želite žmurke da igramo, lajkujte klip, pazi. Dođi, dođi. Pazi, šta radiš, nemoj tamo. Brate. Jebem ti život, gledaj šta radi lik. Gledaj. Stani. Zatvorim, hoćeš, gledaj sad. Kaži. Pazi, pazi ovo, pazi glavo. Viktore, glava. Ne možeš tako, Viki, ne možeš se zatvoriti. Ne mogu da zatvorim, brate, glavu ću ti prećući. Prednjići. Glavo. Ko je to, ha? Da zatvorim je ovo. Zamisli, otvorim, on ga nema. Ko je to? Ko je to? Dađite. Opa.
Obavezno ostavite like na ovom klipu ako želite još neke klipove sa Viktorom. Ovo je kao 24 sata s Viktorom, pazi ovo, brate. Gledaj šta on radi. Ali, brate, ova frizura. Znači, najjača na Balkanu. Nemoj, brate, to nije za jest. Ba, znači, ne znaš šta je za jest, šta nije. Znači, Znaš mi sad će se praviti da se gušim, gledaj sad. Koji je on kralj, brate? On je stvarno kralj. Znači, ljudi, ne znam, uzeo kameru i onako pobegao je, pa je sad. Sad će se ovdje, brate, praviti. Gle sad. Što radi on, brat? Jo. To se ne jede, Viktor, ne. Ide. Ne. Ne. Pozi ovo, brat. U poslednji delivery. Zovite mi Ribery ili Frank. Pa je sad, brat. Znači, ljudi ne mogu, ne može niko, brate, ne znam šta mu je, sprda se. Sad će ljudi pasti, ja mrtav, pa je sad. Ovo je neka nova. Vi me sprdaš, gledo, otvorio Red Bullu. Otvorio Red Bullu i pije, pazi ovo. Brate, otvorio Red Bull lik i pije me, sprda neko. Kako je moguće, brate. Viktor, sad ćeš leći, ujeboti, ja poletu. Hajmo. Brate, moraš se praviti, znači, fejkujemo klip, ovo je fake klip. Moraš se praviti, ja kad umrem, ti kao nije, plači, ajde. Ajde, plači. Plači. Ajde, plači. Ne razumem, brate. Znači, nije. Ne da me jedeš, Viktore! Ne da me jedeš, ko te naučio to? Ko te naučio? Al daj mi! Ne da me jedeš! Beži, brate, ovaj, brate, postao ubica! Plaši me, jebote! Ubica, brate, počeo da jede, gledaj ovo! O, brate, lik me ujeo!
Znači ljudi, otprilike to bilo to u ovom klipu, ako želite nastavak ovakvih klipova, ako želite da ignorišem Viktora 24 sata, obavezno ostavite like na ovom klipu, subscribeujte se kanal ako niste, i ako želite on me da ignoriše, inače ovako mi ignoriše, brate, vidjeli ste kako me kulira, pazi brate ovo. Mo zatvori! Otvori, zatvori čiko! Dobro, neću. Dobro, zatvori sam. Samo se zatvara, ljudino. Ljudino, alo, slomit ćeš ga. Znači, ljudi, ne znam šta moj, brate, polude. Dobro, brate. Danas, ljudi, provodimo 24 sata sa Viktorom. Obavezno ostavite like na ovom klipu. To je sve ćemo provoditi 24 sata, već ću se praviti... Dobro, brate. Znači, sam... 4 puta 4, 2019, brate. Znači, 4 pogona, znači, bož. Još Defender. Blinda. Tako da ljudi, obavezno ostavite like na ovom klipu ako želite nastavak ovakvih klipova, znači... Ludo, glavu. Ne razumijem ga, brate. Gledaj kako me šlepne sad u glavu, da se smijem do sutra. Ovo ono. Pazi, brate, pazi sad Spider-Man. Znači, pazi, nema izlaza, gledaj on izlazi. Popne se na mene, znači Defender. Brate, izađe. Preko mene, znači popne se izađe. Tako da... Kaži, izađe. Brate, ovo je zna da priča, jebote. Tako da ljudi, pazite šta će sad ono raditi, gledaj sad ovo, i ne znam se popni, sad će plakat, plači, plači Viktore, i smešno mu, on je kralj 100%. Kralj, gledaj ovo, Viktore brate, ti se sam tu zavuku. Piću kurac Viktore, pazi ovo brate. Je me sprda lik, brate. Gle ovo. Brate, ne, verujem. Ne, Viktor, stavi telefon. Daj. Šta lik radi, brate? Pazi ovo. To ovom klipu, ako se ovaj klip svidio, ako želite nastavak ovakvih klipova, obavezno ostavite like. Subscribeujte se kanal, ako niste, obavezno lajkujte. Pazi ovo. Ne, Viktor.